Hello, da, da, hello. Da. Pogledali smo prvi highlight za večeras i ako mene pitate, to je definitivno highlight jučerašnjeg dana zato što je strašno to što je izgovoreno i to što se desilo. Ali ovo negdje, to sam htio da sam dođem, negdje i highlight njihove veze, jer otprilike oni ovako funkcionišu kroz cijelu ovu, otkad su krenuli zajedno. Pa da, ali vidi, do sada... Sad su samo možda neke još grublje riječi. Pa to hoću da kažem, do sada su bili njih dvoje fokus, da li je on pljunuo ili ovo i da li ona njemu uradila ovo ili ono. Ali tako nešto za porodicu, evo ne znam da li ja grešim, zato ste vi tu večeras da komentarišete. Krenut ću od Nevene, pošto je žensko. Kako komentarišeš ovo što se desilo? Znaš šta, kako god je stav naroda i kako god je mišljenje ljudi, mislim da jedan muškarac ni iz jednog razloga ne bi trebao da dozvoli sebi da se onako ponaša prema ženi. Mislim, šta su krivi njemu njeni roditelji? Za mene je to nemoć. Reci za nju šta god želiš u afektu i to je ružno, ali imaš pravo. Ali zašto bi pričao i psovao onako roditelje? Pa znaš kako, meni deluje da on sad više ne bira sredstva na kojima će nju da povredi na sve višem i višem nivou. I prosto ponestajemo alata, mislim, nije smešno, ali kao ironično se smijem, bukvalno, šta je sledeće? A dobro, otkud kod njega ta potreba, kažeš, da želi da je povrijedi, pa više ne zna, otkud ta potreba da je povrijedi ako nakon sve svega opet budu zajedno. Znaš kako, meni deluje generalno da Filip je čovek koji ne podnosi, mislim, kod njega generalno bilo kakva vrsta je samopouzdanja ili bilo kakva vrsta snagi kod druge osobe u njemu izaziva revolt. Bilo da je to muško, bilo da je to žensko, a posebno kod njegovih partnerki. Znaš, ne misliš tako? Mislim, čak i kada neko... Dobro, ja sam ne slažem sa tvojim mišljenjem, ali dobro imaš... Eto, Bane, prokomentariš i ti? Razumem što hoćeš da kažeš, ali mislim da te kupila mala Dalila kad si bila u izolaciji. Ne, naravno, da, pa ja sam protiv bilo koje vrste nasilja, ali ona je to njega tražila. Mislim, mi smo to videli već kod nje i njega da oni tako funkcionišu. Mislim, to je jedan tipičan bolestan odnos. Šta je tražila? Da je roditelje spominje? Pa, znaš kako, nije to samo pominjanje sad roditelja. Bilo je to pominjanje i dan i dana. Ali nikad nije ovako? Pa nije, ali ima tu dosta situacija da možda nije se videlo jer nije moglo da se vidi. Ali svašta tu izgovorno, mnogo gadnih reči i mnogo još gori stvari. Pa šta je sa onim što si ti nama rekao u emisiji kad si izašao, da je on tebi rekao da će on biti sa njom i da će vrlo brzo vratiti, međutim, ništa od toga. Pa dobro, on se malo igra. Ali on je nju vratio tada. On tada nije bio s Dalilom, a se sećao. Pa to je možda trajao 24 sata. Nije, to je trajalo možda neki. Kad se ona vratila Dejanu, to je bila neka njena kao dramska pauza od dve nedelje i onda se navratila caru, sećaš? Ja više ne mogu da se desim, u kom periodu se šta desim? I onda se vratio je on nju. Mislim, ona je jedva dočekala to. Ali ovaj... Da, ali ti si rekao da će on njoj, da će on nju da vrati da bi joj nešto radio. Pa da, naravno, da. Pa on njoj ovo sve radi zato što smatra da može da radi, da potpuno prava ima i da je vređe i sve hoće, jednostavno da obiše pod sobom. I to je njegov cilj, ok, ja ne podržavam to, ali on hoće da jednostavno nje napravi da bude dno dna. Pa zašto? Šta je ona njemu toliko uradila? Pa nije radila njemu, radila je Dejanu. I mislim da on, pa sveti se malo, jer je jako mu je žao ono što je radila ona Dejanu. Caru je jako žao ono što je ona radila Dejanu i ono ko će zbog Dejana da... Jeste, i on je to nekoliko puta čak i rekao da... da je imao empatiju prema Dejanu veliku i da mu je jako kriva zbog toga. Dobro, u početku jeste... Pa, u svakom početku, ali car nema nikakvih emocija, mislim, to ljudi mogu da misle, svako ima podeljeno mišljenje, ali ja sam ljudi tamo živao i znam... Ali vređao i on Dejana? Pa dobro, jeste vređao. To mi se onda ne podudara sa tim zbog toga? Da, ali car zna šta radi. A šta misliš, koji je... Pa šta misliš, da će on nju dovodi tamo u crkvenicu? Pa ako ovako nastavi, neće nigde voditi. Neće, sigurno. Ali eto, to sam upravo htio da ti pitam ako ovako nastavi, ali kako da nastavi kad oni nakon svega što su izgovorili jednom drugom što su radili, imali neki kraj? Šta ti misliš, gdje ti vidiš njihov kraj da kažu, e sad, stvarno, preko ovoga ja više ne mogu preći, ako ovo, recimo, nema tu kraja, to će biti kraj tamo, 9. jula i... Znači, bit će oni ovako do finala? Da, oni će to voziti tako i šta će posle toga biti, znamo, ona će otići svojoj kući, on svojoj i... Nema tu nikakve veze, ni perspektive, bilo kakve vrste. A da li je ona zaljubljena u njega, stvarno? Pošto kažeš, jedva je čekala da mu se vrati. Pa ona jeste odlepila za njim, ali kako da kažem, negde
u životu ne postoji nešto što možeš sebi da dozvoliš da toliko sebe srozaš zbog neke zaljubljenosti. Znači, svi mi imamo neku ljubav, zaljubljenost i sve u životu, mislim. To je, ali, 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 ali ovaj, ne trebamo sebi da dozvolimo da se toliko spustimo. A što je onda dozvolila? Šta misliš? Takva je osoba. Nevena se nešto ne slaže sa tvojim stavom, jel'i? To tako je, ona je takva, ne, takva je, pa ne gleda. Pa je vrlo sličan kad se zaljubije, zato se naš dvoje smije. Sličan kao Dalila? Ne, daleko od toga, nego samo ima veliko srce kad se zaljubije. A srčan si rekla, ja sam se razumela sličan, pa neko sličan kao Dalila. Ne, tako dozvoljava u životu da se neko ophodi prema njemu onako kako... Da. Smatra i to je to. Znači, ako si dozvoli da se neko ponaša prema tebi kao krpa, to si, to je to. Ona da je smetalo bilo koje, ono pljuvanje kad je bilo, ona bi se sklonila. Da. Ja smatram da je to za sve ona kriva i da generalno za sve da to što dešava. Da je ona dopustila i zato došlo do ovoga. Pa nema šta mislim. Da, možda ćemo...